Nakon 35 godina Mešovita artiljerijska brigada Vojske Srbije dobila je novo naoružanje. Reč je o komandno-izviđačkom vozilu, samohodna haubica Nora B-52M15 kalibra 155 mm domaće proizvodnje, što spada u najsavremenije artiljerijsko oruđe u svetu. Predsednik Srbije prisustvovao je prikazu 12 haubica, od kojih svaka može da ispali do 4 projektila u minutu. Pod jedan, komplikuje se bezbednosna situacija u celom svetu, po dva, komplikuje se bezbednosna situacija u regionu i shodno tome Republika Srbija mora da razvija i dodatno snaži svoje vojne kapacitete kako bi Vojska Srbije bila dovoljan odvraćajući faktor za svakog potencijalnog agresora. Vojska je u petogodišnjem planu koji je predviđen do 2027. godine predložila velika ulaganja, što podrazumeva više od 500 miliona evra godišnje u odnosu na to koliko se sada ulaže, kaže Vučić. Biće značajno veće ulaganje u odbrambeni sektor, a koliko nisam u stanju u ovom trenutku da vam kažem i verovatno ćemo to moći da vam kažemo tek za negde mesec dana. Mi moramo velike analize da napravimo i da vidimo šta i kako da radimo. A ja odmah da vam kažem, to su oni danas rekli. Pošto ja vidim kako ide ta trka u svetu, ja vam sad kažem, neće tražiti 700 miliona, nego će tražiti milijardu na godišnjem nivou. Jer ja vidim kud to ide. Jer ja vidim da se broji svaki Javelin, ja vidim da se broji svaki Kornet, ja vidim da se broji svaki Mistral, svuda u svetu. Kada je reč o ponovnom uvođenju obaveznog vojnog roka, predsednik je ukazao da ima puno otvorenih pitanja, ali ne i odluke u vezi sa tim. Srbiji u ovom trenutku nedostaje još minimum 5000 vojnika, tako da se razmatra značajno uvećanje plate za dobrovoljno služenje vojnog roka, to je jedna opcija, a druga je vojna obaveza za sve.